Stefan Petrošić, mlada zvezda u usponu, ne eksponira se previše u medijima. Ipak, mi smo se našli sa njim i za vas otkrili šta trenutno radi, da li u emotivnoj vezi ili ne. A nismo zaobišli ni pitanje o duetu sa Gocom Tržan. Pobednika pete sezone takmičenja za Zvezde Granda Stefana Petrošića uhvatili smo na prvoj jutarnjoj kafi, na kojoj nam je otkrio da je ovo leto bilo i više nego radno za njega. Kada su poslovni planovi u pitanju, Stefan nema slobodnog vremena. Pored svakodnevnih nastupa, pevač priprema i iznenađenje za svoje fanove. Pa sada već pripremam novu pesmu, polako, već sam ušao u uži izbor pesama. Treba da uđem u studio za kojih mesec. Evo dođemo u studio i verovatno do nove godine će biti nova pesma. Ovu godinu obeležit će i duetska pesma koju je mladi pevač snimio sa Gocom Tržan. Otkrio nam je kako je došlo do saradnje. Kada sam ja snimio tu pesmu, neki demo snimak sam napravio kod Bane Opačića u studiju i onda posle nekih možda 2-3 dana javio mi se Bane Opačić i rekao mi je da je Goca zainteresovan za tu pesmu, da otpeva sa mnom. Ništa, ja sam otišao u studio, probali smo, napravili neki demo snimak, čisto da probamo da vidimo kako nas slažu glasovi i to je ispalo izvanredno. Kada je čuo to Popović, rekao mi je odmah snimajte, kao to je to. Bio je prezadovoljan. Ranijih godina pobednici takmičenja Zvezde Granda bili su manje zastupljeni u medijima nego ostali. Stefan smatra da su sve Zvezde Granda ravnopravne. Ja mislim da su pobednici čak možda dobili malo više reklame nego ostali takmičari. Ali, znate kako, mi smo u firmi svi ravnopravni. Bili pobednik ili, ne znam, zauzeli peto ili sedmo mesto. Mediji su špekulisali o navodnoj ljubavnoj romansi sa koleginicom Ivanom Pavković, a Stefan kroz osmeh ističe da osim prijateljstva ne postoji ništa više. Mi se samo dobro družimo i zato su nas i spajali jer su nas viđali na dešavanjima zajedno. Pitali smo ga i šta je poželeo svoje prijateljici kada je saznao da je u emotivnoj vezi sa kolegom Petrom Itićem. Pa ništa, rekao sam joj, čestitao se. Poznato je da Stefan ima armiju vatrenih obožavateljki. Nažalost, sve njih moramo razočarati. Jesam zaljubljen. Jesam zaljubljen. I kakav si ti kad si zaljubljen? Kako nasmijen? Pa jesam. Normalan. Normalan. U stvari, imam više, ambicije su mi jače, više volje imam, takav sam kad si zajedno. Nismo uspeli da saznamo ništa o njegovoj devojci, jer kako mladi pevač kaže, izbegava da priča o tome. Inače, ne volim da gradim karijeru na taj način i da se pojavljam u novinama s takvim nekim pričama. Inače, u emisijama volim da se pojavim kad imam nešto da kažem. Ekipa emisije Glamour ispratila je Stefana u Sloveniju, gde ga čeka niz nastupa, a sve ljubitelje njegove muzike pozdravio je pesmom. Preko mosta naše ljubavi, tu hladnu reku sećanja, ja bi skočio samo da zaboravim.